Prvo, ja ne mogu ljudima da objasnim napad šta je reality. Da u realitiju sve to neko ko izlazi, kad neko gleda, to je šizofreno. Ko je s kim dobar, ko šta radi, ko kako komentariše. Ima da posle kad se napolju pomire ili šta je govede, onda ono, znaš. Da. Evo ko ti ja, na primjer, sad, mislim, bit će onaj... Da. Tako će biti ljudima trenutno sad, tako da, eto, to ti je reality. Ali dobro, pazi, mi se nismo svađali. Mislim, generalno... Nismo mi imali nijednu svađu, nego ja ti kažem, ja kad zavolim nekoga postajem pristrasna. Ja ću ga braniti. Da li je on u pravu, nije u pravu, ja ću ga braniti do kraja. Ja prosto dajem 100% sebe. Da li sam u prijatelj, da li sam u vezi. Ja ću braniti, to je moje, ne možeš na moju teritoriju, to je to. Tako da sam ja to gledala i da li ti je bio pravo, da li si ti govorio istinu, a ja znam možda da je to, da je istina, nije istina, znaš, ja ću udarati na tebe, eto, takva sam. Kuku, majko, šta sam ja prošao? I čudo što sam pobjedio kome sve napadao, majko. Kakav ti je sad ljubavni život? Naučio me reality da ne pričam o ljubavnom životu. Da, ništa. 3 godine se ništa ne zna o meni. Tako bih voljela da ostane sve do momenta dok se nešto ne ozvaniči, jer ne bih da se nadovezuješ neko ime, znaš, dosta ih je bilo, tako da prosto neću da pričam, da ima neko kom interesantan ima i to je to. A šta misliš, kako će neko prihvatiti tebe sa svim tim što kažeš sada, kad budu komentarisali i kačilo se? Ima ih. Znaš kao će u početku da, ali posle to počne da smeta. Ne smeta ako si ti ta osoba koja si sa početka, kad se ne foliraš, ja se stvarno ne foliram. I kad shvate vremenom da možda te priče koje su kružale tebi stvarno nisu istina, znaš. I kad shvate ko si, šta si, koliko se ti boriš, maltretiraš za svoj život, ja sam devojka, prosto to što ja sve sam ostvarila, pola njih nije, niti će i ne cimam se zbog nekih stvari i dajem tu neku vrstu samopouzdanja svom partneru, drugaru, razumeš da nema potrebe da sumnja u te stvari i to je to. Vidiš kroz moj život, možemo biti 24 sata zajedno, čisto da vidiš. Ja mogu da funkcionišem da si ti tu 24 sata, ja mogu, ja prosto imam svoj raspored i to sve niko ne može da me poremeti i to ti je to. Svaka ti čast. Ali to treba tako, treba ugasiti sve to nešto kad izađeš iz realitija. I najbolje vreme da odmoriš od reality je par godina. Jeste. Naprimjer, ja neko kad izađe kao godinu dana, kao sad sam top, nisi družat. Nisi to i dalje ostaje. Da, pa i dan danas, evo 3 godine su prošle, pa i dan danas, tipa kad treba da gostujem u tim nekim emisijama, pa onda krene deja vu, znaš, kao, jave se one babe, kao u fazonu, a sećaš se kad si ti radila ono, šta god ja da komentarišem, oni se vraćaju na neke moje postupke, da pustite me više da živim. Ili imaš nešto što bi obrisala? Sve. Iz tog perioda? Sve. Da postoji šansa, ceo reality. Ne bih više nikad ušla, stvarno ni za koju cifru. Nije to više pitanje ni cifra, ok, svakome je potreba novac. Jesu dobre pare, lako zarađene pare, ako znaš da ih čuvaš, ako se fokusiraš, ako uđeš unutra sa ciljem da uzmeš pare. I to dobre pare, realno sad. Jesi zaradila ti par od realitija? Ja sam pazila, ja sam neko ko je ustao na vreme, neko ko je pazio da uvek nosi tu bubicu, da učestvuje u emisijama. Bile tu nekih par fizičkih kontakata koje su me prosto sam morala to da uradim. To sam morala nekog da udarim. Da, morala sam i da polijem onom vodom i svašta nešto, morala sam. I to je kažnjeno, ali pravedno je kažnjeno. Tako da ja nisam neko ko je izašao, pritom ja sam bila neko ko je diskvalifikovana, ali mojom krivicom. Kad si bila diskvalifikovana? U Trojci. Aha. Znam da ti je bila gošća Iva. Jeste, ja, bravo. Nas dve smo se, tu je, mislim, to su sve neke stvari koje uopšte nemaju prostora za javnost. A si pravedno diskvalifikovana ili ne? Više je Iva uticala na to, jer nas dve smo se družile. Kao što si rekao, ja uvek odaberem te drugarice. Nas dve smo se družile u tom momentu. Ja sam takva osoba da ja istrtam sve im ispričam. Istrtljam od A do Š. I iskoristila te neke moje mane i slabosti, rekla neke stvari koje prosto, posle svega što sam ja nisam ispala fair prema produkciji, oni su ispali prema meni fair. Ja sam tako možda rekla neke stvari koje nisam trebala i naravno sam pravilno diskvalifikovana, ali sam i zahvalna što posle toga nisam trebala da vraćam dug, nego sam ušla najnormalnije sa najnormalnijim honorarom. Tako da ja sam svesna da sam njima donekle draga i da uvek sam pozvana na sve te događaje i evo već 3. sezonu odbijam. Ne zbog njih, nego zbog sebe. Tako da ja... Što je, se plašiš ili nećeš da pokvariš ovo što sad napreduješ? Pa neću da pokvarim. Neću da rizikujem. Mislim, svesna sam sebe da sad kad bih ušla sa ove tačke gledišta sa ovom
sa ovim mozgom sad ne bih pravila neke fatalne greške, ali nikad se ne zna. Bravo. Nikad se ne zna. Ja kažem sve svake sezone, Marijana, kao ove sezone ćeš da se opereš za sve pare, nećeš praviti greške, ali prosto ne možeš. Ili taj nedostatak pažnje te ubije, nekako čezneš za tim, pa prosto upadaš u neke priče koje su ti bespotrebne. Onda su tu neki ti reality igrači koji ti zvocaju, ajde uradi ovo, uradi ono, znaš, i ti misliš da je to stvarno dobro. Ko je tebi zvocao? Mića. Mića, kakav je taj čovjek tampon zona, je svuda je. Zato on sedi kod vrata. Ali mi se družimo ovako i u privatnom svetu, znaš. Kakav je Mića privatno? Isti. Mi sedamo u kafiću, znaš, i sad ja tu nešto pričam o nekim mojim budućim nekim namerama i njemu se to ne sviti. Kad on krene da psuje Dejane, svi se okreću, jeti ono, znaš, Miću, nismo u realitiju, Miću, smiri se, znaš, ne možeš da ga smiriš, isto. Šta, isto sve, tako da. Ali da ti učini šta god, istog momenta sve ti završava, sve. I toliko ljudi poznaje, toliko ima veza, i uopšte nije sujetan, sve bi uradio. Bez obzira da li si ti bio dobar sa njim, nisi bio dobar sa njim, on je za sve tu. Tako da, generalno, Miću u privatnom životu je jako, jako dobar čovek unutra, on zna šta radi, tu je da uzme pare. On je napravio toliko stanova, pokupovao napolju. Ali džabe kad je on u realitiju 2017. aktivno. Dobro, možda ima planu da ima što više. Znaš, tako ti je to, kad ostvariš jedan cilj, onda ide sledeći. Čim ostvariš sledeći, sve tako rastu ti, znaš. Ali poenta je i uživati u tom nekom cilju. To je kao da ti izbaciš pesmu, napraviš album, ali ne slušaš ga, ne vidiš ga. Možda nije imao priliku u tim nekim mlađim danima da toliko uzima kao sad. Ja sam zato ja neću da ulazim u reality. Jer trenutno stvarno mi je super napolju, ostvarujem se u nekim stvarima gde bi me reality samo kako usporio bi me i tu bi bio haos, tako da ne bi to da prekinem i baš volim što je to krenulo sad, zato što ću kasnije uživati, eto. Pa jeste, nekako namestiš se za budućnost i onda sve 4 vise. A nema kad bude sve 4 vise da uđeš u reality. Vidi, nikad ne reci nikad, za dobre pare svi se prodaju, realno pričamo sad. Šta je tebi sad, na primjer, dobra para? Onako neka... Ružno, jako je ja bih rekla iskreno, ali kad gledam sa strane neke ljudi koji pričaju o ciframa i nekako frljaju se sa onim ciframa, jako je ružno to slušati, razumeš? Ali stvarno treba dobra cifra trenutno sad za mene, iskreno. Ja sam možda i ponudila tu cifru i oni su bili u fazonu, ok, dođe da se dogovorimo. Možda bi ih prihvatili tu cifru, ali u tom momentu kad sam bila da se odlučim, rekla sam ne, sloboda nema cenu, to jeste, ali smatram da svaka osoba ima svoju cifru. Eto, iskreno. Koju si cifru rekla? Daj, ajde reci. Neću reći. 250. Neću ništa pričati, ali... Ali znaš što je meni neinteresantnije? Ljudi ulaze u reality, na primjer, stigne mi poruka u inboxu. Jako loše živim, samohrana sam majka ili loše, treba mi hoću da uđem u reality. Ja kažem, poslednje šta ćeš uraditi u realitiju, pogotovo prvi put da zaradiš pare. Normalno, pa to je neverovatno. Poskidalo mi se sve, što mi nisi rekao. Šta sam htjela ti kažem? Nemoj se udaviš. Kad prvi put ulaziš u reality, to su, mislim, smešne cifre. Neko je čak ušao i bez honorara, čisto da bi bio popularan. Evo, na primjer, neki pevači koji su sad popularni, oni su bili bez honorara, ušli su čisto zbog promocije, razumeš? Jako je teško se probiti, teško je nositi sav teret taj koji reality nosi da bi ti formirao tu neku cifru. Trebaš proći svašta da bi formirao cifru, tako da ljudi ako ulaze u reality trebaju biti spremni na sve da bi stvarno uzeli neke pare. A šta misliš, ko je uzeo najbolje neke pare i najsigurnije, a da nisu Mića i Đedović? Pa ti komentatori. Ti komentatori su ljudi koji uzimaju, ljudi senke. Da. Ljudi senke i koji sede tu kao, znaš, Ja ne kapiram pojentu neki, na primjer, Ana Spasojević. Okay. Ona je svake godine u realitiju. Jeste. I ja ne kapiram njeno bitisanje. A dobro, evo, na primjer, mislim, ja sam sama bila ok, to sve, ali Ana je neko ko je sunđer. Upija sve tračeve i prenosi, razumeš? Ali loše prenosi, nije čak ni dobro tračarenje. Nije ni to, ali evo, na primjer, eto, desila se ta scena koja se desila skoro, taj intimni čin sa sve čizmama. Iako je ono intimni čin... Dobro, ne bi to, ali prosto postoje osobe koje služe za tako neke stvari, razumeš, da popune prostor. I sve to normalno, ima ih koliko hoće, čisto da popune prostor, da poispadaju dok ne dođu novi. I svi znamo, mislim, nemoj se ljutiš, ali nas je sve smarala ta priča koja je bila vezana za tebe, da slušaš svaki dan jedno te isto. Za koga? Pa za tebe, te sezone. Aha. I svi smo bili u fazonu svaki dan, slušamo sad jedno te isto, znaš, vrti nas. Ja, sve te moje ti bila, pa ti si bila dobra i sa Aleksandrom.
Ja sam u početku. U početku, da, posle se posvađa. Ja sam u početku, čak se mi poklonila... Što misliš o njoj kao pobednici? Čak se mi poklonila i Marka u jednom trenutku. Stvarno? Kao drugarica. Da, evo ti ovaj moj. Evo ti ovaj moj. Prođi s njim. Ne znam, nekako sad ispratim, žao mi je zbog svega istina što je se dešava, jer jako je biti teško. Bravo, pa ti si baš u sredini nekako u centru mog tog nekog prošlog života. Znaš, vrtiš se, tu si negdje, svuda si. Čira te ima. Ja sam tako da, ja sam neko ko sve sa strane zna. Ja sve znam, razumeš? Ali sam neko ko ćuti nikad ne bi odrukao ništa. Sve što znam, ja znam svašta nešto, verujem. Jer prosto ljudi kao da imaju potrebu da mi se kao da sam neki sveštenik. Kako je to ciljeno? Ispovedovnica.